Slobodna zona Pirot, gospodine Petroviću, nastavlja svoje planove i započete aktivnosti u cilju marketinške aktivnosti, ali i prikupljanja novih znanja od razvijenijih slobodnih zona u svetu. Tako da ste često na forumima, sastancima, seminarima, ovoga puta bili ste u Kini. Mi poštujemo osnovno pravilo da stalno moramo da budemo prisutni u svom poslu i da pratimo svetske iskustva da bi bili uspešni. Uostalom, ako smo od strane FDI magazina ocenjeni kao jedna od najuspešnijih zona u jugoistočnoj Evropi, onda smo želeli da vidimo i koje su iskustva iz svetskih zona. Tako da smo krajem septembra prisustvovali prvom forumu o saradnji grada Šenžena i 11 zemalja istočne i srednje Evrope. Srbija je učestvovala na tom forumu, predstavljala je Privredna komora Srbije i mi smo bili u članovi privredne delegacije. Velika smo očekivanja imali od te posete, od tog sastanka i obilaska slobodne zone Šenžen, a impresije su još veće. Kako to dočarati? Kada kažemo slobodna zona, meni je u glavi naravno slika naše slobodne zone na nekoliko hektara. Kako ovo izgleda? Ta slobodna zona tamo nije velika po površini. Ona je negde oko 25 hektara. Ali u njoj posluje, u njoj je registrovano blizu 90.000 preduzeća. Od 500 najbogatijih firmi u svetu, 140 proizvodnih firmi pre svega, 140 su locirani u slobodnoj zoni Šenžen. Ali to nije samo slobodna zona, to je ta lokacija gde su smešteni pogoni tih proizvodnih firmi. To je čitav grad. Interesantno je šta država, a bogata država kao što je Kina u ovom trenutku, može da uradi ako donese neku odluku. Kina je donela odluku da pre 30 godina da sagradi jednu luku, savremenu luku, potpuno njihovu, na lokaciji nekog ribarskog sela. Danas je to super modern grad iz 23. veka u kome živi i radi 15 miliona ljudi. Prosek starosti je 35 godina. Dakle, sada kada ste to videli, i da li su vaše očekivanja ispunjena? Koliko sve ta iskustva mogu da se bar u nekom delu primene na našem terenu? Realno je mnoge stvari primeniti u koje su oni. Nisu kod njih primenjeni neki poslovi ili nekad dostignuća koja su nama nedostižna. Ali pre svega se pokazuje da njihov rad, njihovo angažovanje, da vam ispričam jedan primjer. Na ulasku u zonu vidi se da se radi remont železničke pruge u dužini 200-300 metara. Tri sata kasnije, kada smo se vraćali iz zone, odlazili iz zone, preko te pruge, novo postavljene pruge, išao voz. Za samo tri sata zamenili su železničke šine u dužini otprilike 300 metara. To govori o njihovom načinu rada. Kod njih, čini mi se, nema ostavljana poslova za sutra. A ono što je karakteristično, ceo grad je takav. Grad je besprekorno čist, modern, sa bulevarima koji imaju i po 8-10 traka, ali u kojima se vozi primereno brzo, sa izvanrednom mrežom metroa i bilo kojom organizacijom. Pomenuli ste i ovo, da kako to organizovano. Svaka zgrada ima svoj, pošto je to novi grad, ima svoje uređaje za prečišćavanje vode, ima svoju vezu sa metroom, ima svoju komunikacionu mrežu, vezu sa školom i sve je to rešeno po principu kvartova.
Istakli ste preko 140, dakle, najmoćnijih svetskih kompanija radi u ovoj slobodnoj zoni. Zašto? Šta je to Kina omogućila da se upravo te kompanije lociraju ovde i da verovatno posluju pod dobrim uslovima? Pre svega je to odluka države da krene u jedan takav ekonomski razvoj, da to treba da se obavlja u određenim centrima, da treba specijaliste iz različitih oblasti prikupiti u određenim centrima. Shenzhen je na jugu Kine, a oni imaju 10-15 takvih oblasti koje su baš namenjene razvoju. Tako da ta koncentracija kvalitetne radne snage omogućava još brži razvoj i opredeljenje. Ajde da to protumačimo ovako. Kini trebaju mnoga dobra za samo njihovo stanovništvo. A oni su, kada se nešto proizvede za 1,5 miliona ljudi, onda je lako to proizvesti za izvoz. I oni upravo to rade. Za 1,5 miliona ljudi. Za 1,5 miliona ljudi, pardon. Da. Za 1,5 miliona. Kada se dostigne taj nivo, lako je nastaviti sa još većom proizvodnjom. Teško je, naravno, za samo nekoliko dana, koliko ste bili na forumu, da se uopšte stekne jedan kompletan utisak o toj moćnoj privredi, ali ono, sada što ste rekli, zaista govori o perfektnom uređenju. Evo, kažemo o samom forumu. Sam forum je trajao jedan dan u zvaničnom tom delu, gde su se predstavili, kažem, tih 11 zemalja iz Evrope koje žele saradnju sa oblasti Shenzhen. Čini mi se da je naša prezentacija bila najuspešnija, jer je predstavljala jedna Piroćanka koja izvanredno govori kineski i pohvalno je da je ona na polovini prezentacije dobila aplauz. Znači da je realno predstavila ono što Srbija traži u saradnji sa Kinom. Normalno moram da dodam da su i slobodne zone Srbije predstavljene na adekvatan način u samoj toj prezentaciji. Ali i onaj drugi deo interesantan. U popodnevnom nastavku foruma svaka zemlja je imala svoj štand, svoje stolove gde su se predstavljale određene firme, pa verujte da smo napravili kontakte sa preko 50 različitih firmi iz Kine koje su spremne da dođu ovde i da ponude svoje proizvode srpskom i istočnoevropskom tržištu. Da li se kontakti mogu uskoro, zapravo realizacija kontakata uskoro očekivati u narednom periodu? Evo, kako kažem, njihova preduzimljivost, oni već šalju mailove da se zahvaljuju na ostvarenom kontaktu i da daju određene predloge. I na kraju našeg razgovora, mada mogli bismo još jako dugo da pričamo, obišli ste, verujem, još nekoliko gradova, nekoliko mesta, Hong Kong možda, onako utiske vaše da čujemo o tom mnogoljudnom svetu i razvijenoj ekonomiji u svakom pogledu. Još impresivniji, znači kažemo da je Shenzhen grad 23. veka. Hong Kong je grad tradicije, ali istovremeno i malo ostrvo gde je sve otišlo u vis. Tako da je najveća zgrada Svetskog trgovinskog centra visoka blizu 500 metara. To deluje i oko nje su približne zgrade iste veličine. To deluje impresivno. Imali ste priliku da putujete njihovim metrom? Ovo je najveći utisak koji sam doneo iz sveta. Da li je bilo gužvi, ili ima negde zakrčenje, ili ima nekih problema? Ne, saobraćaj se odvija mnogo, ali za naše pojmove mnogo je ljudi i onda je jasno zašto oni sve to rade. I na ulicama, u trgovinama, oni imaju ljudi, mi imamo malo ljudi.